se druži sa žutom. Ja ću sa Žižom, to mi najsigurnije da me ne povezuje. Žiža, što te slaže, ne slaže te niko na ovo. Au, ala laže, brat. Ala laže. Za desetku laže. Ja nisam vidjela u životu svom onakog lažova. Žiža, ozbiljna laža. Da, ozbiljna laža. Ozbiljna folerant, ozbiljna manipulant. Ja ne mogu da verujem da, pazi ovo, ona jede palačinku, evo sad uvijem oko jede palačinku i ide do stola i pojede. I dignu je tog trenutka i ona priča i ispadne ovako, molim, kaže Mića, što ti ispalo? Ona kaže, lek. I svaki da... A, pa vela sam i meni pokazuje Mića kao vidi leka, ono, brate, parča palačinku. Ona za nad, ono, ovaj, kazuje ono za oči što smo vezali sad. Da, povez. Uzela ovako, zgužvala i će sam stavio ovde, sakrio ovde. Šta to priješ? Ništa, evo ću bacim u kesu. E, ali ona te slaže u trenutku, ona smisli priču. A šta će?